Parku, to je fintu provokacijom, znači izazivanjem partnera na udarac. Najjednostavnija, najbanalnija, najprostija moguća finta, a ono što je jako dobro što se radi sa neke duboke distance i finta koja vam daje prostor i vreme da reagujete mnogo bolje i mnogo lakše. Ja zovem mamac, zovem je navlačenje zato što provocira partnera na reakciju. Znači i ono klasično kada ja bacam uppercut pa promenim udari direkt ili ja bacam low kick pa promenim udari push kick, nego se finta radi telom, faktičko nogom, zato smo radili ovo zagrevanje malo pre. Ja radim u stvari ulazak u prostor. Ono što je bitno, jer što je jako bitno, kad naskačem, ne treba da naskočim na petu i na stopalo, moram da naskačem tako da mi peta bude gore i da mi mišići, noge, stomaka i dupeta budu aktivirani, ceo kor, ceo platma, sve, znači cijela muskulatura bude aktivna iz tog razloga da bi ja mogao da reagujem na tu njegovu kontru ili reakciju koju napravim. Može se desiti da on krene da eskivira, ako on krene da eskivira, ja ću napasti tamo šta je ostalo. Može se desiti da on krene da blokira, ako krene da blokira, ja napadam tamo šta je ostalo. Može se desiti da on krene da kontrira s nečim, ako krene da kontrira, ja pokušam da uhvatim kontru. Da bi to sve uspelo, ono što je jako bitno, distanca za koje radi i tajming kada je radi. Znači nije samo pojenta da ja ovako uskočim na njega i da stanem na blisku distancu da ono udari, pojenta da ga ja prvo pripremim. Znači, bacam, par pokreta bacam. Izvršavam par pokreta temom kada ću baciti neki udarac, ali se ne približava. Znači, na ovoj distanci on se dalje ne osjeća ugroženim, on i dalje osjeća slobodu da bude opušten i da bude bez stresa. Ja nakon jednog od ovih sagnem tu distancu i priđem njemu. Kada prilazi, pokret rukama je takav da u isto vreme i pokrivam svoju glavu, svoje telo, faktički postavljam neki štit, a i cimam to naglo sa nekim ubrzanjem, da on ne zna da ću ja baciti neki udarac ili ću ostati tako ili šta ću raditi. Znači sa duboke distance, par puta telom se nagnem napred, nazad, on odavde može pomisliti da ću ja da bacim nogu, da ću da uradim nešto. Nakon tog jednog, kad osjetim da je on već pripremljen, opustim se, radim ulazak, gledamo ulazak, nogom, ali kukovima za nogom. Ne samo nogom, ne nogom i glavom, nego kukovima za nogom. Jer ovi kukovi mi daju stabilnost i poziciju za ono dalje što ćemo pokazati u sledećim rundama, to je one reakcije, udarce i sve ostalo. Za sada samo to, znači jedan naspram drugog, 1, 2, 3, hop, uđem, izađem. Uđem, osjetim muskulaturu, osjetim kontrakciju, izađem. 1 za 1. Ok?